Skupština Srbije počela je redovno jesenje zasedanje razmatranjem više zakona i strategije o vojsci i odbrani. U pitanju su strategija nacionalne bezbednosti, strategija odbrane, izmene zakona o odbrani, zakona o vojsci Srbije, kao i predlog zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi. Rad parlamenta prati reporter Foxa Svetlana Milenković. Svetlana, šta je na početku rasprave o setu zakona o vojsci Srbije poslanicima rekao ministar odbrane Dragan Šutanovac? Ministar odbrane Dragan Šutanovac je u svom uvodnom izlaganju rekao da su strategije važne za reformu vojske i bezbednost, a da im je cilj zaštita vitalnih interesa države i građana Srbije. Inače, ovi zakoni i strategije će uvesti velike promene, pogotovo u rad vojno-obaveštajne i vojno-bezbednosne agencije, zato što će uvesti generalnog inspektora koji će nadgledati njihov rad, a na taj način će se pojačati i kontrola izvršne vlasti nad njima. Potvrđujući spremnost da svojim angažovanjem u aktivnostima evropske bezbednosti i odbrambene politike i učešćem u NATO programu Partnerstvo za mir, Republika Srbija jača sopstvenu bezbednost, čime će doprineti miru i stabilnosti u regionu, jačanju dobrosusedskih odnosa i rešavanju svih spornih pitanja mirnim putem. Republika Srbija je odlučna da izgrađuje i jača mehanizme demokratske i civilne kontrole Vojske Srbije kao osnovna pretpostavka demokratskog razvijenog društva, čime Vojska Srbije i sistem odbrane postaju oslonac ukupnom demokratskom razvoju Republike Srbije. Upravo vojnim položajem Srbije u regionu kao i evroatlantskim integracijama nisu zadovoljni mnogi poslanici opozicije kao i poslanici iz vlasti, ali svako na svoj način. Naime, mnogima smeta to što su strategije u stvari priprema za ulazak u NATO, a da to građane niko ništa nije ni pitao. A na kontrastranu pojedini poslanici smatraju da u stvari sve te evroatlantske integracije idu veoma sporo. To je nešto što treba građanima Srbije jasno da se kaže, da li su te dve stvari povezane, a mi mislimo da jesu, jer oni to gledaju kao politički aspekt ovog procesa eventualnog priključivanja Srbije Evropskoj uniji. Pobrojali smo sve moguće izazove, obradili ih na adekvatan način sa otvorenim pitanjima oko vojne neutralnosti i eventualnog ulaska u NATO, protiv čega je Socijalistička partija Srbije. Mi to pitanje smatramo kao referendumsko pitanje koje se ne može rešiti u Skupštini, mora da se reši na referendumu. Nama su potrebni lideri koji će krčiti put, političari koji će ići događajima u susret, političari koji će preuzeti odgovornost, a ne političari koji će se sakriti iza referendumskog opredeljenja naroda koji nije izraz racionalnih stavova, već emocije. Jasno je da je odnos Srbije prema NATO duboko emotivan, da je on opterećen problemima iz prošlosti, problemima koje su političari davno prevazišli.